Prava i obaveze radnika i poslodavaca. U poslednjoj sesiji o zapošljavanju upoznaćemo se sa konceptom prava i obaveza. Ova sesija odvija se kroz nekoliko aktivnosti u kojima ćemo zajedno pokušati da prepoznamo i uvažimo ideju da su prava uvek povezana sa obavezama, da razumemo prava radnika i poslodavaca i identifikujemo odgovornosti koje uz ta prava idu. Kako bismo zajedno predstavili opšti koncept prava, podelit ćemo se u 3 grupe, gde ćemo diskutovati o tome šta znamo o pravima, koja su prava ljudi generalno i šta znamo o pravima osoba mlađih od 18 godina. Dok razgovaramo i prepoznajemo prava, treba da shvatimo da je poslodavcima zabranjeno da se obraćaju zaposlenima sa neprikladnim temama kao što su rasa, starost, politička uverenja, porodični status itd., jer mogu dovesti do diskriminacije, eksploatacije ili čak nasilja. Da bismo stekli što više znanja o pravima i obavezama zaposlenog i poslodavca, podelit ćemo se u 2 tima. Jedan tim će bolje naučiti i razumeti prava i obaveze poslodavaca, a drugi tim će bolje naučiti i razumeti prava i obaveze zaposlenog. Potom će 2 tima u parovima razmenjivati naučene informacije. Memorijske kartice su još jedna prilika da uz pomoć karata sa ispisanim pravima i obavezama, radeći u grupama, produbimo i ojačamo znanja o ovoj važnoj temi. Stigli smo do kraja ove sesije, gde smo zajedno uspeli da prepoznamo, razumemo i poboljšamo svoje znanje u vezi sa radnim pravima i obavezama. Hvala na pažnji.